Dalje, šta je meni ovde sumnjivo? Zašto se ove dve stvari odvajaju? Polazimo od toga šta najviše danas ugrožava naše zdravstvo. Imamo moćne eksperte na svetskom glasu. Je li tako, profesor Đukić? Niko to ne može da sumnja. Imamo dosta medicinskih centara koji su vrlo kvalitetni. Malo su zgrade oronule, treba to popraviti, srediti. Imamo i dosta vrhunskih tehničkih sredstava. Skoro sve što se izumi u modernoj medicini kod nas se nabavljalo. Jer nismo sve do sada imali profesora univerziteta, ministra zdravlja. Je li tako bilo? Redovne profesore. Koji su se u to razumevali. Ali, nas ugrožava medicinska mafija u sferi javnih nabavki. I tu se glavne bitke vode. Jedna od intencija ovoga zakona je da u buduće nabavljamo medicinska sredstva, a posle i lekove, od zapadnih firmi. I isključivo od zapadnih firmi. A mogli bi mnogo jeftinije od kineskih ili indijskih, ili brazilskih. Najviši svetski nivo danas imaju Kina, Indija i Brazil. I to svi znaju. I oni proizvode generičke lekove. A namesto tih generičkih izvojnih lekova, mi se takmičemo ko će nabavljati koje kakve lekove zapadnih firmi. Ili tako je slično kod ovih medicinskih sredstava. Ja još uvek nosim ovaj kardiodefibrilator sa pacemakerom. Lepo mi stoji, mesto budilnika služi. Pazite, on je plaćen 35.000 evra. Toliko sam koštao Ujedinjene nacije. Da mi je u Kini ugrađivan, bilo bi 2-3 hiljade dolara u vrh glave. Je li tako, profesor Đukić? Molim vas, da vam kažem, oni su svi sada koji se proizvode na svetu na istom nivou. Razlika je samo koji je skuplji, koji je jeftiniji. I umesto da odlučno krenemo ka nabavci tih jeftinijih, proverenih, da imamo eksperte koji će vršiti proveru, nas ovi mangupi iz Evropske unije dovode u situaciju da kupujemo najskuplje. Ovde u ovome, u starom zakonu, imali smo 75 definicija iz tri oblasti. Iz oblasti humane medicine, lekove, sredstva za upotrebu u veterinarskoj i sredstva za upotrebu u humanoj medicini. To su tri oblasti. Imali smo 75 definicija. Sad samo u jednoj oblasti imamo 98 definicija. U svojoj besposlenosti seo sam pa sam brojao. Možete misliti koliko sam ja besposlen čovjek i koliko se ne razumem ništa. I